Zdravo dragi prijatelji, evo nas ovdje, došli smo u Crnu Goru, danas smo došli po 1 sat, put do mora kako smo došli do ovdje, ostavit ću link ovdje ispod videa, a mi ćemo ovdje provesti 10 dana u Čanju. Zašto smo izabrali Čanj? Od svega, jednostavno zato što volimo da dođemo u Crnu Goru, nismo bili do sada u Čanju i ono što želim i mir, želim relaksaciju i Čanj je upravo ono što će nam to pružiti. Daleko od magistrale, dugačka, lepa plaža, Čanj ima sve što treba da ima restorana, je dovoljno da možeš da uzmeš tu šta ti treba da ručaš, ima brzu hranu, ima prodavnice, to je to, ništa nam više toga ne treba. Gdje ćemo ići, šta ćemo raditi, ne znam, plan je da se obavezno ode na jaz i utjehu, za ostalo vidjet ćemo, što više obiđemo, super, ali opet kažem, plan je da ne provedemo svih 10 dana ovdje u Čanju u kolima. Prema tome, ovo nam je prvi dan, danas smo došli, samo smo se šetali, malo nismo se kupali pošto je jako sparno, ono što je dobro, more je toplo, a šta će se dešavati dalje, ostanite uz ovaj vlog pa ćemo da vidimo i naših 10 dana u Čanju počinje sad. Dragi prijatelji, dobro jutro. Evo je danas naš prvi dan ovdje u Čanju. Sada je 10 do 8. Super da ćemo popiti kaficu. Plan nam je, tako smo odredili, pošto je jako toplo ovdje i sparno preko dana. Ja sam nekoj beli put i uvijek kada mislim ne, spavat ću do 10, pa ću izaći na plažu u 12, bit ću izgorim, propastim se, bude haos. Uglavnom, znači, dogovorili smo se da ne spavamo dugo, ujutro da izađemo ranije na plažu, tako da, obzirom da je sad 10 do 8, do 9 ćemo već biti na plaži, kupanje i tako dalje, do nekih 12 maksimum i onda povlačenje u sobu. Ko dolazi ovih dana u Čanj ili uopšte na Crnogorsku primjeni ovdje na Barsko-Budansku rivijeru, izuzetno je toplo, sparno je, preko dana je, znači, toliko sparno da se jedva diše, ali zato uveče duva vetar i rastera tu vlagu, da je prosto nevjerojatno kao da ste na nekoj planini, toliko je prijatno za spavanje i uopšte za boravak napolju i za šetnju. To je to, juče smo probali, što se kaže, more, kad smo došli, pipnuli ga, toplo je, zvanična temperatura negdje oko 25-26 stepeni, što je odlično, izuzetno prijatno i toplo za kupanje, tako da sledi ova kafica, popijemo kaficu, pa onda plaža i javit ćemo se odozdo i lagano ćemo usput deliti utiske. Ljudi, evo nas, idemo na plažu, vidit ćemo šta ćemo, još nismo odlučili da li ćemo da uzmemo ležaljke ili ćemo negdje na slobodni deo plaže, nemam pojma. I da vidim pošto su, šta su, to ću javiti usput. Ali ono što mi je bitno je, eto da vam pokažem sada ovaj put do plaže. Znači, apartman je udaljen bukvalno 100 metara od ove ulice i onda samo pređeš ulicu i dolaziš na plažu. Idemo ovamo. I sve je poravno, znači nema uzbrdice, nema ništa i to je ono što nam se dopada. Apartman ćemo pokazati kasnije. Ono što se kaže room tour, kako sve to izgleda. Ono što je nama bitno, našli smo ga jeftino, mislim jeftino, u poređenju sa Grčkom i jeste jeftino. Znači u sezoni sada, 7. jula smo mi platili 400 eura, trokrevetnije. Ima televizor, klimu, komforan je, nema ništa tu sad nešto specijalno, ali 400 evrića je odličan. I evo, blizu je plaže, evo smo već na plaži, ovdje iz ovog kafića ide muzika, tako da ću to biti obazriv, da ne dobijem neku autorizaciju. U svakom slučaju, eto, to je to, evo smo već na plaži, dakle, eto koliko je udaljen apartman od plaže, javit ću se ovdje
kada se smestimo, kada probamo, što se kaže, vodu, kakva je, ili slana, ili mokra, ili topla, pa se vidimo. Duva dosta vetar, ali nema nekakvih talasa ovdje sada na moru. Sinoć su bili veliki talasi, gomila ležiljke, malo jutro je, još je prazno, ali ima dosta i ovdje slobodnog prostora. Obzirom da, kažem opet, tek smo došli, još sam beo, što se kaže, neću provesti ceo dan na plaži, onda smo se odlučili da ovdje prostremo, što se kaže, peškire i idemo sad u vodu da vidimo kakva je za kupanje, baš kakva je za ulazak u vodu, ili topla, šta se dešava. Idemo. Ljudi, idemo u more da vidimo. Prošle godine u Petrovcu smo se nikad hladnu vodu u životu mislili da vidimo, tako ove godine u Čanju. Ulazimo baš ovdje u Čanju po šragu koju želimo. Nije pesak, nije kamen, nije neki šljunak otpada, ne ulazi iznad se. Duva, ja, a ja baš i nije topla. Nije topla, možda je čak i hladnija nego ona priča što smo bili u Nikitiju, znači kad je bilo 21 stepen, pisalo je na portalima ono temperatura mora 25 stepeni, ali ne, nije. Hladna je, ne znam koliko je danas, ovdje se često dešava da se, što kažu, mještani okrene more. Juče je bila topla, sada je hladna. Hladna je voda, neću moći uopšte ulaziti, želim da se prehladim. Baš je hladna, znači u Nikitiju bilo 21, ovo je sada ne više od 20 stepeni. Da, hladna je voda. Baš je hladna, ono, kad su mi nogi sad, recimo, evo već koliko, recimo, minut jedan vodi, ono, osjećam da mrsnu, a ne da se privikavaju na tu temperaturu. Znači, to je daleko ispod 21, možda 20, 19, ne znam, ali nije dobro. Vidjet ćemo kasnije šta se dešava. Sad je tako, vjerojatno ovaj vetar ohladio, okrenuo more, nešto se desilo, ali okej, to je takav je jak čajaran. Ljudi, nema ulaska u vodu, ni oni najhrabriji ne ulaze, eto, toliko je ledeno, toliko je hladno, more bukvalno se okrenilo i ohladilo ga, ovaj vetar koji duva. Evo sad sunce ide sve jače, vjerojatno će to biti kasnije malo bolje, nije ni bitno. Mi smo ovdje došli, u stvari, da uživamo u zvuku mora, u mirisu mora. Jadran fantastično miriše, pogotovo sve kad su talasi, kad se ove čestice mora razbijaju, ovi talasi, i te čestice se nalaze u vazduhu i udišeš, zapravo to ti tretira pluća i sinuse, ne tretira ti da udišeš sad more i da se knjuriš, da gutaš vodu. Upravo je ovo poenta priče, kada su talasi, da udišete ove čestice. Plaža je izuzetno lepa u Čanju, mislim, svi su bili u Čanju. Mirno je, lepo je, tiho je. Jednostavno je fantastično, ima dosta slobodnog prostora. Mi smo se smestili tu, evo, na što se kaže, na ovom pesku, blizu mora. Jednostavno, uživamo u ovom zvuku talasa, u pogledu na more koji ima, evo, prelepu boju,
Jednostavno, lepo nam je. Ovo smo i htjeli zapravo, ovaj odmor. Upravo ovo što nam pruža Čanj. Prelepo je. A nadamo se da će kasnije biti i toplije vode. Hoće. Hoće, da. Hoće, mora, hoće, da. Kad prestane duva vetra. Kad prestane duva vetra. Ništa da odigramo neki ples za prestanak vetra. Da. Eto, to je cijela priča. Uživamo pa ćemo vidjeti kasnije što se dešava. Ljudi, došli do malog promjena plana, obzirom da je voda jako hladna i neće biti kupanja. Idemo u kola i idemo na jedno mjesto. Gdje idemo, vidjet ćete uz put. Krećemo. Dragi prijatelji, u kolima smo. Idemo tamo gdje smo provodili puno vremena kada smo dolazili u Crnu Goru. To je plaža koja po meni ima najlepši zvuk talasa. Prelep jedan kafić i baš idemo zbog njega tamo da popijemo tamo kafu i uživamo, obzirom da je danas stvarno more hladno. Eto, okrenula se voda kada je juče bukvalno bila kao bara, jutros hladna kao led. Ok, kažu prestaće ovih dana vetar, ovo ono, nevjetno, možda sutra već, možda popodne bude već dobro za kupanje, nije ni bitno. Ja sam rekao, smo mi došli ovdje da uživamo, da odmaramo, da bukvalno uživamo u Crnogorskom primorju, idemo da obiđemo ništa, ali ništa nije pod obaveza, evo moram sad da idem tu i tu, ne, evo kao sad, ideš na plažu, ok, hladna voda, nije za kupanje, zezali se tu pola sata na plaži i odlučili da odemo u ovo mjesto. Koje mjesto idemo? To ćete sada da vidite za jedno pola sata, nadam se da neće biti gužve kod Sutomera, obzirom da je subota i da meštani sada silaze, dolaze iz Podgorice i iz ostalih mesta, kako se zove, tako da vidit ćemo. Idemo polako, javljamo se uz put, proći ćemo i kroz prelepi bar, što nam je posebno drago, taj grad prosto obožavamo i idemo lagano, javljamo se uz put i uživamo. Evo, ovdje se skreće desno za tunel Sozinu, ko će tamo ide po Podgorici. Ono zašto snimam ovdje, evo kao što vidite jeste subota, ali nema gužve na ovoj raskrsnici, znači kada je velika navala turista, tu je uvek haos. Nas sada očekuje prolazak kroz Sutomore, gdje je uvek gužva, gdje je uvek haos, vidjet ćemo sad šta se tu dešava. Ali evo, kao što ste vidjeli na ovoj raskrsnici, subota je 8. jul, nema gužve na dolasku, ka dolasku ovamo za Crnogorsko primorje, a nije bilo ni juče iz tunela Sozina za Sutomer. Idemo dalje. Šta smo sad uradili? Skrenuli smo navigacija, pošto ovdje glavnom magistralom je haos koliko je gužva, i navigacija nas je savjetovala da prođemo kroz Sutomore. Dakle, mi sada ovdje idemo, skrenuli smo desno sa magistrale i proći ćemo kroz Sutomore da zaobiđemo komplet tu magistralu, dakle ovim delom ovdje što ide kroz Sutomore. Navigacija tu kaže da je brže, da je bolje, poslušat ću je, do sad nikad nije omanula. Ajde, vidit ćemo i sada, ona vidi tu gužvu i pravi tu predikciju vremena. Ajde, baš me zanima šta će da bude sad ovde. Uglavnom sada, dakle, ulazimo u Sutomore i prolazimo kroz Sutomore. I evo sad ovde kod Volija, u Sutomoru se uključujemo nazad na magistralu. Evo ga ovde. Cap. I to je to, znači dobar deo gužve ovde kod Sutomora smo izbegli. Naravno sad idemo tamo dalje, idemo ka baru, pa se javljamo uz put. Ali eto, to je dobra fora da izbegnete ovaj haos kod Sutomora, je
znači da se skrene, kad se ide iz Čanja ka Baru, se skrene dole do Sutomora i onda kroz Sutomora se prođe, uključi se kod Volija nazad na magistralu i štedite recimo kilometar gužve. Evo ga znak da ulazimo u bar, a na ulazu u bar ovdje iz pravca Čanja proći ćemo i pored omiljene plaže mnogih, a to je Šušanj i plaža Žukotrlice, tako se zove, ili tako? Tako. Tako, da. Mnogi je vole zbog borove hladovine koja je u njenoj pozadini. To ćemo obići kad budemo išli u bar jednom, otićemo sigurno jednom u bar, da se prošetamo barom, obiđemo bar i prelepi bar, jednostavno volimo taj grad. Često smo odsedali na jednom mestu koje ćete sad vidjeti, gde sad idemo i onda smo odatle dolazili u Voli, u bar i šetali se barom. I jednostavno bar nam je na srcu, koliko smo puta rekli, ako bi negde živjeli van, a da nije to Beograd, jel tako, naš rodni grad, šta smo 100 puta rekli, to bi bio bar. Bar, da. Jednostavno volimo taj grad i to je to. Prelep. Pa prelep, tako je. Evo je i plaža u Šušnju. Žukotrlica, mislim da se zove. Svi vi koji dolazite ovde, znam da će vas ovo evocirati vam uspomene i što kaže podsjetiti vas na dane kada ste ovde letovali. Posle 200 metara na kružnom toku idite na prvi izlaz. Dobro, ići ćemo na prvi izlaz. Evo vidite, to je to, Šušanjska plaža. A mi sad idemo dalje kroz bar ka mestu, neću da vam kažem gde. Evo nas ovde sada vozimo, što se kaže, centralnim gradskim ulicama Bara. Evo, bar je okićen zastavama. Jednostavno volim ove barske bulevare. I čekamo ovde na semafor da se otvori, koliko još ima, 5 sekundi. Cap, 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 cap. Evo ga, zeleno, idemo napred. A, pogledajte kako su ovo lepe ulice. Volimo barske palme, to ćemo kad se budemo šetali sve. Jednostavno, bar je stvarno lep i ono njegovo dugačko šetalište pored mora. Zaista fenomenalan. Ništa, mi nastavljamo dalje, ajde, otkriću vam jednu tajnu. Pratimo znak za Ulcinj. Evo, prolazimo pored dobrih voda. Zapravo vide se dole u pozadini s ovog vidikovca da prolazimo. Kako more ima lepu boju. Kako ima staćemo ovde malo da snimimo ovo odavde, pa ću se javim kad izađemo. I, dragi prijatelji, Vidikovac, kogod prolazi vuda zna, ko ne, da zna da je ovde, ali Vidikovac sa kog je prelepi pogled na plažu, veliki pjesak i dobre vode. Pogledajte kakvo more, ima fantastičnu boju danas. Za razliku od Čanja, evo ovde ni ne duva vetar, nešto pirka, prosto ništa, a u Čanju, otišli smo iz Čanju jer duva bez malo pravi besmisleno boravak na plaži. A evo, ovde potpuno drugi bogovi vladaju, nema vetra, toplo je, nije preterano sparno, znači, evo pogledajte kako ovo izgleda fantastično.
boja mora je neverovatna. Znači ono, indigo plava, ne znamo da li je topla voda ili nije. Idemo sad, već otprilike znate čemu se primičemo, pratili smo znak za Ulcinj, ali nije Ulcinj. Ko prati možda i moje vlogove zna da smo boravili XY puta i tamo idemo u taj prelepi kafić. A evo, još koji sekund ovog pogleda na dobre vode. Ovdje je kamp Oliva. Približavamo se Utjehi. Ovdje se skreće za Utjehu, dole je Rocky Beach. Posle 400 metara skrenite levo. Kako se zove, mi sada idemo u Utjehu. Eto, idemo u Utjehu, idemo u Rocky Beach. Želimo tu da popijemo kafu, želimo tu da... Skrenite levo. Ja isključi, molim te. Toliko je dosadna da je prosto nevjerovatno. Skrenite levo. Skrenite desno. Ko zna, levo, desno, tamo, ovamo i ja ide, vratit će nas u Beograd na kraju. Šalu na stranu, dakle, kamp Utjeha. Ovdje smo se parkirali, evo, baš ovdje, kada smo odsedali u Utjehi. Sada ćemo vidjeti dole, mislim da ima parking i u samom onom Rocky Beach restoranu, ima dole pored, nebitno, ali ono što želim je da se provozamo ovom ulicom i ovaj prelepi pogled na Utjehu. Kako je Utjeha lepa, ljudi. Ko nije bio? To je plaža sa kamenčićima koji imaju neverovatan zvuk. Evo je plaža Utjeha, to je plaža sa dušom. Jednostavno Utjehu ili voliš ili ne voliš. Jest. Jel' tako? Jest, da, mi obožavamo. Mi je obožavamo je. Jednostavno Utjeha, lepotica. Šta reći? Da, to je ta ulica. Napravite poluokružno skretanje. Jest. Ko zna da nas vodi tamo da je centar Utjehe, možda gore u brdu. Nije ni bitno. Ono što je bitno, da, ovdje su Priganice. Ćemo da se vratimo na Priganice. Hoćemo. A posle idemo ovamo na kafu i ono na... Ovo je znači restoran Utjeha. Najbolje Priganice su ovdje, a boga mi bili li ekstra i pizza. Ne znam kakva je sada. Ali pizza im je vrhunska i Priganice. Ovdje je bio parking, ne znam da li je i sada, sad ćemo vidjeti. Ili ima ulaz ovdje u parking? Pa verovatno ima. Nego je ove stao. A? Ove sa kamionom. Krenite na jugozapad. Ajde sad vidjet ćemo, ovdje je parking, tu ćemo ući da se parkiramo. Bilo je pre 2 eura, ne znam koliko je sada. Tu ćemo se parkirati dok boravimo ovdje u Utjehi. Pa ćemo na Priganice, pa ćemo u Rocky Beach. Da obiđemo sve. Javljamo se, samo se parkiramo. Dakle, ljudi, evo, tu smo se parkirali. Parking je 3 eura. Dođete, uvijek ima tu mesta, uvijek smo se tu parkirali kad dolazimo u Utjehu. Dakle, 3 eura ceo dan, čak ako dolazite ovdje na plažu. Mislim da 3 eura nije mnogo za ceo dan. Realno, bolje nego da stojite ovako. Ima policije, ima komunalne policije. Dakle, ljudi naplaćuju kazne. Ovako, 3 evrića i mirni ste. Ovdje smo Cafe Grill Istanbul. Odlični su. Burek im je fantastičan. Utjeha restoran. Tu smo uvijek jeli Priganice i tu ćemo sada da se vratimo na Priganice. Ali ono što želim je da se vratimo na ovu plažu, na ovu lutku, na ovu lepoticu. Ljudi moji, kako je ovo lepa plaža. Sad će neko reći, pa što ne dolazite tu? A zato što dolazili smo dosta puta, a želimo, zašto primičamo se tamo Čanju i Petrovcu, da bi jednostavno bili bliže onim plažama tamo, da bi to malo snimili, malo se bolje, lakše nam tamo da
da obilazimo, nego iz Utjehe da idem tamo za Čanj ili Sutomore i tako dalje. Miris ove plaže je fantastičan, zvukovi na ove plaže su fantastični. Evo, samo poslušaj. Boja mora je ovdje fantastična. Ali izlazak ako ste bosi je jako nezgodan zato što je dole ovaj kamen. I onda je kao ova gospođa što ima sad problem da izađe. Zaista je problem, pogotovo ako ste bosi. Ovo je ovdje izuzetno. Pogledajte još malo. Dakle, fantastično. Ovdje se naša ćerka na ovim talasima zabavljala godinama. Ogromni talas. Ko je bio u Utjehi zna zašto se izlazi zašto se tako izlazi iz mora. M talasi, M dole kamenje kao krompirići. Kupili smo ove nazivke, papuče za plažu, jel? Da bi uopšte mogli ovdje da uđemo u vodu. Nismo ni očekivali da ćemo da se kupamo. Međutim, voda u Utjehi je suprotnost od onoga u Čanju. Dakle, po mojoj proceni ima sigurno 23 recimo stepena, 24. Ušao sam u vodu bez neke bog zna kakve pripreme, malo se popasio i bio sam. Znači, sve se preokrenulo. Sad je Utjeha topla, a Čanj leden. A uvijek smo iz Utjehe išli u Čanj da bi se kupali u toplom moru. Ok, to je to. Znači, okupali smo se nenadano. Došli smo da je obiđemo, a ona nam je uzvratila toplim morem i kupanjem. Idemo sad malo u vodu da vidimo, da vam snimimo u stvari kakva je atmosfera iz vode. Ljudi, ovo je atmosfera kada ste u moru u Utjehi. Utjeha je ušuškana između ovih planina. Ovamo je ovaj Rocky Beach, fantastičan kafić, restoran, što god, kako bi bilo. A evo, pogledajte atmosferu. Meni je ovo izuzetno lepo i jednostavno uvek se vraćam u Utjehi i evo uživam u njenoj lepoti. To je to. Obzirom da je sada već prošlo 12 sati, a meni je prvi dan, još nisam uhvatio boju, bežim iz vode da ne izgorim. Idemo sada u Rocky Beach na kafu. Tu ćemo u stvari i ručati. Mislili smo uzmemo priganice, a tu popijemo kafu, ali obzirom da smo se kupali, ostali duže nego smo planirali, ručat ćemo u Rocky Beachu, a priganice ćemo neki drugi put. Ali ako svraćate Utjehu, priganice u restoranu Utjeha obavezno. Ljudi, ovo je pogled iz Rocky Beacha. Pogledajte kako je dobro, odmah gasim zbog ove muzike. Pogledajte kako je dobro Rocky Beach i kako je iz Rocky Beacha. Evo i cene. Znači ćevapi 8 eura, 250 grama, pljeskavica 8 eura, 250 grama i koje što tu sve ima. Evo atmosfere na kafeu Rocky Beach i pogled na Utjehu iz njega. Znači, jednostavno Rocky Beach je fantastičan, dominira, obožavamo tu atmosferu i obožavamo da provedemo vreme ovdje. Pogledajte. Izuzetno.
to je to. Šta reći? Sem fantastično, navikli ste na tu reč. Evo pogledajte, baš mi je drago što smo došli u Utjehu, što smo je obišli. Ono što je interesantno, znači u Utjehi je toplo more. Inače ovdje, evo vidimo sad i cenu, 20 € je 2 ležaljke i suncobran ovdje na ovom kompleksu Rocky Beach. Ništa, to je to, mi ćemo sad ovdje ručati, da, javit ću vam šta smo uzeli za ručak i koliko to košta. I onda se vraćamo za čanj, ali sada uživanje na Rocky Beachu. I dragi prijatelji, ovo ću vrlo brzo završiti zbog ove muzike koja se čuje u pozadini. Znači naručili smo dve špagete bolognese, 10 € je porcija, 4,5 su € ova dva švepsa. To je to, jedemo sa pogledom na more, na Utjehu i vidimo se u povratku ka čanju. Dragi prijatelji, vidimo šta to čanj nudi onome ko dođe. Ono što smo primetili, dobar deo plaže u Čanju, koja je ogromna, je ove godine pod ležaljkama i suncobranima, znači naplaćuju se ležaljke i suncobrani. Ovdje u ovom delu, to je ovdje odakle brodići kreću, prvi red je 12 €, a 10 € je ovaj drugi, treći, četvrti red i na ovam. Realno ovdje se malo osjeća ova kanalizacija ovdje i to se baš osjeća, tako da ne znam da li uopšte i vredi ovdje biti, ljudi dolaze, tu su, ali činjenica da se osjeća. Kao što vidite, znači dokle god dole pogled seže, samo na nekoliko mesta nisu postavljeni ovaj plažni mobilijer i suncobran. Odmah preko puta tog dela plaže, čini mi se kao neka mini deponija, tu je veliki parking, ali evo tu i đubretari, odnosno smeće. Dakle, ovdje se baš osjeća se smrad. Prema tome, realno ovaj deo Čanja ovdje po meni za izbjegavanje. Ono što treba napomenuti, sve ove plaže imaju tuševe, znači sve imaju tuševe, vodu, dakle možete se istuširati kad izađete iz vode. I evo kako sve to izgleda, zaista je jako lepo. Mi smo danas bili izašli na plažu, ali je bila hladna voda, ali u svakom slučaju sama atmosfera u Čanju je prijatna, lepo je. Sam Čanj kao mesto zaista ima sve što vam je potrebno tu, ako ne očekujete se od neke diskoteke i šta ti ja znam. A mi to ni ne očekujemo, zato smo i došli u Čanj. I evo, kao što vidite, jako je lepo, fino je, čisto je i sve što treba da ima. Idemo se tamo na šetalište da vidimo šta to ima. Dakle, ne nedostaje grilova, kafea, prodaja onih američkih malih krofnica, evo market, pekara i tu su ovi plažni detalji ako vam treba suncobran, dušek i koješta. Ovoj prodavničica opet koju smo prošli je Lolo Paco, od 1,80 do 2,5 € je koješta tu, svašta nešto. Evo ga ovdje sladoled, ajde baš vidimo pošto je sladoled. Capce rapce, sad ćemo da pređemo. Evo ga ovdje sladoled na točenje, veliki 1,20, srednji 0,70 centi. Joj, rođeni, koliko je ovaj sladoled? 70 centi. Hvala ti.
70 centi kugla onog sladoleda, znači 3 kugle, koliko bi došli? 2,1, što je stvarno povoljno. Dobro, idemo dalje, ovamo ima, evo ovdje se pripremaju palačinke. Inače kuvani kukuruz, pošto bi bio kuvani kukuruz? 1,5 euro, da, 1,5 euro je kuvani kukuruz. Znači, ja ne znam da u Beogradu igdje ima za taj novac kuvani kukuruz. Jučer smo uzeli recimo punu kesu, 4-5 kila voća, ono, savršenog voća, kajsije, šljive, nektarine, sve izašlo 10 eura. Evo, pljeskavica 200 grama, 3 eura, leskovačka od 200 grama, 3,5, punjena pljeska, 250 grama, 4 eura, peć ćevapa lepinje, 3 eura. Palačinke, 2 eura. Evo restorana, evo pice parče koji izgleda fenomenalno, gotova jela, čufte, čorbe. Mi smo znači juče smo jeli, uzeli smo 2 gotova jela, ja i supruga, čufte u sosu, gulaš i goveđu čorbu, bukvalno je bilo za 4 tanjira, jedno smo pojeli čorbu. Sa hlebom i salatama 15 eura je bilo. Dakle, može se reći više nego povoljno. Eto, svega ima ovamo dole, pogotovo, ali ajmo se malo do plaže dole, do mora da ima šta se dole dešava. Evo, zabave za decu na svakom ćošku. Inače, ovo je, može se slobodno reći, dečija plaža, decima koliko hoćeš, roditelji sa decom. Jako je lepo, mirno, evo vidite, na svakom ćošku su ovi tuševi, znači svugdje rade tuševi, tu su barovi. Ali kao što smo i rekli, dobar deo ove plaže u Čanju je, evo pogledajte, sve jako malo ima prostora. Ovo sve što je bliže moru je popunjeno sa ovim zauzetovim ležaljkama ili tako i naplaćuje se. Ovdje su od 20 eura prvi red, pa kako se povlačite ka gore sve manje do 10 eura. Ali evo, sve je ovo, znači, zauzeto. Nemate mnogo slobodnog mjesta. Ima, ali nema ga mnogo. Evo kako to izgleda sada. Ne znam, ovdje nismo dolazili popodne da se kupamo, ne znam da li se toplja voda, vidit ćemo ujutro. Ali evo, ima dosta ljudi, baš dosta ljudi ovdje u Čanju. Evo, jako je lepo. I ova ogromna plaža, savršena. Generalno, ako ste za odmor, pasivni odmor, Čanj je to, nema greške. Prelepa plaža, ogromna plaža i prelepo more. Evo ovdje je pekara Mladost. Tu vidimo ljudi uzimaju dosta burek, lepo te zada na oko. Ja ga nisam uzimao jer sam na dijeti. I ne da mi žena da jedem burek. Ali koliko vidim ljudi ga dosta uzimaju, verovatno je i dobar. Evo naravno ovdje ima ovog voća na svakom ćošku, znači sve što vam treba tu Čanj ima. Evo ima pice opet, dža na parče, dža cela, od 8 do 10 eura, stvarno odlično. Jedan dan ćemo uzeti picu da je probamo, jer juče kad smo jeli ova kuvana jela, zaista izgledalo onako fantastično. Pa ćemo jedan dan probati picu. Ovdje je market Tip Top i tu smo opazarili, znači tu imate sve što vam treba, od hleba, suhomesnato, slatkiši, grickovice, sve, kao da uđete u prodavnicu bilo gdje, nije to naravno jedina, ali eto, hoću da vam kažem da, znači, sve što treba Čanj ima od tih osnovnih stvari. Ima i apoteku, dakle, imate odavde brodićem za Kraljičinu plažu, svašta nešto, ali ono što Čanj nema, a to je slobodna kroškara za peškire, bliže plaži. Evo ovo ovdje, jedan od retkih gdje možete prići moru dole sa svojim mobilijarom. Generalno sve ovo bliže moru je popunjeno
već i naplaćuje se, sem bliži deo vama u ulici, ali je tako, to je već neka druga priča. Što se tiče da priđete sa svojim peškirima bliže moru, vrlo malo je ovakvih prostora. Ko želi zabavu, ima i toga. Ovde je restoran Vasilisa i tu dolazimo na ove dnevne obroke koji su znači super, ima od bečke šnicle, ćufte, gulaš, svašta nešto. Evo ovdje ima i zabave za decu, ma nema šta, čanj, eto, ko ne traži sad neki ovo za decu je savršen. Evo ga ovdje čudesa od mesa, francuske palačinke, evo znači ima stvarno svega. Evo, restorana, brze hrane i svega ovoga imate koliko hoćete u Čanju. Šljive 3,5 eura, nektarine 3 eura, limun 2,5 eura. Ima tu zabave za decu. Ono što je interesantno kad prolazite svuda, znači u Čanju ne očekujete luksuz. Sve to što prođete, vidite, ništa tu sad nema luksuza. Čanje, eto, baš tako ko želite se odmorite, lepo, fino. Eto, to je Čanj. Evo ga ovdje Fresh Market, tu imate i apoteku i sve što vam treba. Evo ga ovdje i bankomat. Znači, svega ima tu. I sve to što bi se reklo onako on the budget. Nemate sjaj i luksuz, ali zato imate niske cene. Evo ga ovdje sad i ovaj deo koji vodi vamo ka onom redoviranom hotelu Biserna obala. Evo ovdje su sve usput restorani, pretpostavljam da pripada hotelu, vidi se onako da je unutra i ozbiljnija klopa i svašta nešto. Na sve strane su dečice, dakle pravo ono mesto odmaralište za decu. Evo, ovamo plaža. Kao što sam rekao, ja ne znam da li smo naišli na jedno ili dva mesta da ima slobodnog. Neka me neko dole ispravi u komentarima, ali ja, bukvalno svugdje je samo su delovi plaže sa naplatom. Neki ovi delovi plaže pripadaju i hotelu, pa zapravo samo gosti hotela mogu ući unutra. Ali ono recimo što smo svugdje primetili, to je da svaki deo plaže ima tuševe, znači apsolutno svaki. Evo ga hotel Biserna obala i ovo je baš ispred njega, tu kad smo bili posljednji put, ne mogu se tačno se sjetiti, možda recimo 2 godine kad smo dolazili u Čanj, nije bilo da sve pripada ovim ležaljkama. Opet ponavljam, moguće da je ovo sve, ajde neko ko je odavde pa zna, moguće da ovo sve pripada zapravo gostima hotela i pretpostavljamo da je tako, ali ajde da neko to i potvrdi. Ali za svoje peškire ovdje neće moći, a pre je bilo sve ovo slobodno. I hotel Biserna obala ovdje su izgleda renovirani. Evo, pogledajte, idemo dole malo do mora. Prelepi zvukovi talasa i mora. Da. Kako je lepo. A ovo je plaža, znači ispred hotela Biserna obala. Zalaz sunca. Da.
to je to. To je ono što vam nudi Čanj. Odmor, dugačku, šukovitu plažu, prelepo more i puno zabave za djecu. Obzirom da ovdje na ovoj plaži mi dolazimo ujutro, sad je oko 8:15, 8:20, ima dovoljno mesta. Ovdje nema potrebe da uzmemo ležaljke, potpuno mi je okej da namestimo i ovaj suncobran. Nema vetra i ovo će biti sve sasvim u redu. Sad ćemo da odemo po paradajz i paštetu. Šalim se. Namesti ga i s ove strane. Da provjerim da li si dobro namestio. Tako. Broj, si ti supervizor. Ste zadovoljni? Jes. To je to. Ajmo da probamo sada kakva je voda danas nedelja 9. jula. Da li je toplija nego juče. Ljudi moji, okupa smo se konačno i u Čanju, ali je voda hladna, znači danas je hladna, nije kao juče, juče je bilo ono frižider, osjećaj frižider. Dok juče nisam ni hteo da ulazim u vodu, sada je hladna, ali toplije nego juče, kada se čovjek navikne, ima sam osjećaj da je hladno. Ali je bila u utjehi toplije. Čak smo čuli vesti da je od ljudi da je toplije recimo bilo u Budvi, gore, Jazi i tako to. U svakom slučaju i danas je voda hladna u Čanju, ali može se kupao. Ja sam se privikao 10 minuta. Jednostavno nešto mi ne prije hladna voda. A eto sad kad se navikne čovjek, šta ja znam, osjeća da je hladna, ali može se kupati. Obzirom da je lep dan, nema nekog velikog vetra, verovatno će se voda zagrejati kasnije, ali sad eto ujutro 9 sati, taka je situacija. Idemo da legnemo malo, da namažemo paštetu i I paradajz, je dobro, šta fali? Ma ne fali ništa, naravno kupili smo i to, nego ovako malo se sesam, ono socijala, kako se zove, i idemo da odmaramo malo na plaži. Tako. Dobri ljudi, kako je dobra stvar ovdje, zaista je opuštajuće ležati ovako, uživati u moru. Ono što je dobra stvar, more ima prelepu boju ove godine, bar ovo što smo mi ovdje u Čanju. Na plažu nikad ne idemo bez plazme. Kako nevjerovatno prati nas ceo život. Gdje god ideš, uvijek ono putemo plazma, na plažu plazma, u sobi plazma, uveče, ujutro plazma. Prosto nevjerovatno. Vreme je toplo,
vidite po ovim suncobranima, onako i prilično vetrovito, manje nego juče, ali pirka vetrić, stalno pirka vetrić. U svakom slučaju, još ćemo malo, što se kaže, izdržavati se ovako na plaži, a poslije ćemo u vodu, se nadam da se malo, obzirom da je sunce i toplo vreme, da se malo zagreva. Evo, šta je reći? Ono što se osjeća na plaži, jednako ono savršena neka nirvana, tako? Jeste, mir. Ljudi su... Opušteni. Opušteni ljudi, mir. Tečica se čuje u kraja njega. Da. Ali atmosfera je opuštena. Potpuno, ono, baš to se osjeća, ono, bukvalno, ono, što se kaže, nikakve, ono, galame, nervoze, nešto, ono. U stvari, to smo htjeli da dobijemo čanje. Eto, baš tako, empasivan odmor, ovako, mir posle nekih, eto, nemilih događaja koji su nam se desili sa mamom. U svakom slučaju, ono što smo tražili, to smo dobili, to je mir, odmor. Zaista jedna opuštajuća atmosfera. Možda mi je žao da vam ugasim ovaj kadar. Ne čuje se sigurno talas, obzirom da su talase, ne čuje se sigurno zvuk mora. Ali ovako dok ležeš, možeš satima bi ovako ležao i slušao talase, ono, i te zvukove uopšte plaže. Tako opušta da je neverovatno. Da, nisam rekao zato što možda to nema ni potrebe spominjati, bar ne u Crnoj Gori, nismo uzimali nikakvu lokalnu karticu lokalnog operatera. Roaming radi, ono, ima 7 GB roaminga preko mreže, znači kad nismo u apartmanu, to je sasvim dovoljno za svašta nešto. Da si stalno online, pustiš sliku, se čuješ sa porodicom preko Vibera, ono, pustiš sliku, šta ja znam. Pozivi i poruke su neograničeni u smislu kakva vam je mreža, koju imate paket uplaćen u Srbiji, to vam je i ovde. Tako da u sobi imamo savršen Wi-Fi, znači 5G, čak šta više, bar tako piše. Tako da zaista jeste brz, sve funkcioniše kako treba, tako da koristimo srpsku karticu i taj internet koji imamo u roamingu, sasvim je dovoljno dok smo ovdje u Crnoj Gori. Dragi prijatelji, šta da vam kažem? Toliko mi se nešto prijelo da prosto nismo mogli da odolimo. A to je... Paradajz. Pašteta. Našli smo zemljički, jel? Somunčiće tople i ono što sam htio još da vam pokažem, ovaj sir sam uzeo, ovaj baš. Znači to je ovdje lokalni neki sir, Katunjenka se zove, tvrd je, nešto tipa kao kačkavalj, ali je fantastičan, znači odličan je, košta, sad ću da vam kažem, 18 € je kilogram. Ovaj komad je 8 €, 430 grama, ali je zaista fantastičan ako budete ovdje u Crnoj Gori ili ovdje u Čanju, znači Katunjenka, fantastičan tvrdi sir. To je to, znači sad sledi vjetrana pašteta sa paradajzom i ovom lepinjom i uživancija. Ali ovo što sam sad još htio da vam kažem, bili smo danas i nedelja inače, 9. je, da vidim samo, še ne znam ni koji je datum, tako je, 9. je, ostao sam neke 2 litre vode još u apartmanu, kad je da kupimo vodu, šta se dogodi, prodavnice do prodavnice,
ne radi ništa. Jednostavno piše, evo malo imate ovaj pogled, neđeljom ne radimo. I onako sada šta ću, gde ću, već razmišljam ono, kako ćemo da nabavimo vodu. Rekao, otiću, pošto restorani rade, rekao, otiću neki restoran, pa ću uzeti tamo vodu, šta da radim. I nađemo tu na pekaru koja radi i u frižideru ima, pored ostalog, ima i vodu. I platimo liter i po vode, flaša liter i po vode, €1,5. Znači 4 takve flaše sam uzeo, šta ću, možda ostajem bez vode po ovoj vrućini, €6. Tako da znate, obezbedite vodu na vreme, jer nedeljom ne rade prodavnice u Crnoj Gori. Potpuno smo to, prošli put kad smo bili, uopšte nismo razmišljali o tome, potpuno smo smetnuli suma. Ništa, to je to, idemo sada na klopu. A malo smo u šetnji večernji, ovdje od, što se kaže, od kraja do kraja Čanja. I evo, pogled na kompletan Čanj sa ovog uzvišenja ovdje sa ove strane gdje je hotel Biserna obala. Ovi paviljoni iza hotela Biserna obala nekad su bili ruglo zapušteni. Sad je to sve renovirano. Evo vidite kako to izgleda. Zaista lepo. Sređeno. Dragi prijatelji, evo samo zbog ove muzike da ovo brzo pokažem. Ovo je neka lagana večerica, evo ovo 2 čorbe, girice, vitaminska salata i ovaj ovdje pomfrit i girice, ukupno sve to 14 €. Idemo da klopamo. Ljudi, ovdje je Čanj, plaža u Čanju, ali mi nećemo u Čanj. Idemo u auto i vozimo se ka, vidjet ćete gde. Ljudi, evo ovdje, sad smo iz Čanja izašli gore na magistralu i skrenut ćemo levo. Možda vam to već otprilike sužava izbor mesta gde ćemo sada odsesti. Sad vam neću reći koliko imamo kilometara do te plaže, pa vi se možete nagađati, ali recimo, evo, pre Budve, znači nećemo proći Budvu, nije ni daleko, to vam mi se mnogo govori. U svakom slučaju, spavali smo noćas kao bebe, zato što toliko dnevno pešačimo po nekoliko puta gore dole uz Čanj, ono, napravimo ono kako meri telefon, ono po 11.000 koraka, i plus kupanje. Juče je bila voda onako za nijansu toplija, pogotovo kad se malo udaljiš od obale, što se kaže, jedno 20 metara tamo malo da je dublje, može se reći eto da je podnošljivo ono za kupanje. Je podnošljivo, topla je? Da, čak i topla, da, prilično topla tamo. I onda smo se dosta kupili i iscrpljeni smo samo tako. Ali, rešili smo danas malo promenimo plažu da vidimo kakva je voda ovdje gdje sad idemo. To je ogromna jedna plaža, već znate i koja je sigurno u pitanju. Pa ćemo da vidimo da li je voda toplija i ne, i šta se tamo dešava uopšte. Kakva je situacija, malo promenimo atmosferu. Naravno, sada je 20 do 9, znači tamo ćemo stići vrlo brzo za 50 minuta. U 12 maksimalno smo već u kolima i povratak nazad. Jer je toliko ovdje vreme, toliko je zapravo jul mesec, je li tako? 10. jul, znači... Pa vrućina je 33, 34 stepen. Vrućina je, sunce, bukvalno peče. Neko čak, mi kad se povlačimo oko pola 12 sa plaže,
neko bukvalno sa decom malom od 5-6 mjeseci, bebama, dolazi tek u to vreme na plažu. Vama je to naravno neshvatljivo, ali okej. Da. Evo je dole. Daj meni kamericu. To je ta plaža, već je svi prepoznajete. I to je to mesto. Tako je. Idemo dole u Buljarice da vidimo da li je voda toplija i dođemo u ovoj prelepoj plaži. Ništa, to je to. Parkirat ću se kao i uvek dole. Prošle godine je bilo... Ne, prošle godine nismo bili u Buljaricama, pretprošle. 3 eura je bila karta, dnevna, tamo na onom kampu. Vidjet ćemo koliko je sad, pa se javljamo. Ništa, ajde da ne dužimo ovo sada, vožnju ovu. Javljamo se kada dođemo na parking, da vidimo cenu parkinga, gde ćemo se parkirati i izađemo na plažu. Skrenite levo. Ovdje ćemo sada skrenuti levo. I spustiti se dole Posle 600 metara na plažu Buljarice. će odredište biti sa desne strane. Dobro, gde je odredište znamo, a da li je i sad tako? Jeste, već su automobili ovde. Jeste. Eto, tu ćemo se i mi parkirati, ja? Da, ovdje. Mada. Uvek smo tu i sad ćemo tu. Evo ga, otvoreno je. Opušteno se tu parkiraš i ćao, zdravo. Inače, mi kad dolazimo u neko mesto tako, uopšte me ne zanima pošto je parking, šta je ovo, ono, nije 100 evra. Znači, ovo da li 2 evra, 3 evra, ovoliko, važno mi je samo da ima parkinga i da nemam posla sa policijom ili da idem u Budvu po autu. Pa ne, odnesete pauk, i to se dešavalo. Eno, u Čanju ima milicije non stop, patrola ide gore dole. Eto, to je to, sad ću se ovdje parkirati i da vidimo sa čovekom koliko je parking, pa ću vam javiti pošto je. Evo ga parking i ovdje, znači kod samog kampa Buljarice, 3 eura je ceo dan, sad nam je rekao čovjek. Ovo je restoran plaža, komplet ležaljki, 15 eura. Eto. Evo vidite kako je lepo. Mi smo poneli i naš suncobran. Vidite, sad sa suprugom možda se smestimo i ovdje, ali obzirom da nećemo biti ceo dan. Samo 2-3 sata, možda i ne. Vidjet ćemo, donećemo odluku. Uskoro. Vidjet ćemo šta ćemo odlučiti. Inače, plaža, kao što vidite, Buljaricama prelepa. A zaista je fenomenalna. Tamo neko u daljini nešto pali, uvijek neko nešto mora pali. Ali dobro, to je sad druga priča. Mi idemo da se pripremimo za vodu.
Ipak smo odlučili da se smestimo ovdje na ležaljke, jer toliko je lepo i toliko je ovaj deo plaže lep da prosto želimo baš ovdje. Ostaćemo koliko ostanemo, baš mi briga, ali želim da uživam. Eto, to je to. Raspremam se, puštam dron da vam snimim ovu plažu sa drona, a onda ćemo vidjeti u vodi kako je unutra i tako dalje i tako dalje. To je to. Snimci sa ove kamerice idu ovdje negdje usput, a mi sad idemo u vodu. Je hladno voda? Odgovor je nije topla. Sad koliko je hladno, relativno. Čini mi se da je toplija mrvicu nego s obzirom da je jutro. Ali a nije topla, to je ona cela priča. Uvek su Boljarice u Čanj ulazilo ono samo bukvalno uđeš u vodu, koliko je toplo. Sad čim ti ne možeš sad ono samo da uđeš, potrebno je čak i duže malo prilagođavanje, znači sveže onako. Recimo da je kao u Nikitiju ono što je bilo, pošto tamo znam da je bilo 21, ne? Znači 21, 22 maksimalno, eto tu je. Nije hladnije od Nikitija, ali nije mnogo ni toplija. 21, 22 stepena, eto toliko. Ništa sad, pripreme pred ulazak. Pola sata i kuća. Da. Ajmo u vodu. Ajde. Hladna je, ali jedna stvar je činjenica. Čista je kao suza i bistra je i nevjerojatno je prozirna. I miriše i prelepu boju ima i sve. Samo još da je Topla. Da je topla. Ajde, gas.
ljudi, kako je dobra voda u Buljaricama, pa ovo nije normalno. Ok, definitivno mnogo sam lakše ušao vamo nego u Čanju ovih dana i sve stoji. Ali tako voda miriše od voda, čuj, opominju me uvijek ovdje ljudi koji žive na moru, u pravu su, ovo nije voda, ovo je more, ovo je što se kaže Božji dar. Znači more prelepo miriše, more je prelepe boje, kristalno čisto, bez talasa je. Plaža u Buljaricama je ogromna. Evo, podarila nam je danas ovu lepotu, kako je lepo, ljudi. A ne znam šta da kažem. Znate šta, ko sad priča opet o Buljaricama, opet kažem, ovo nije Budva, ovo nije Petrovac, ovo nije Kotor. Dakle, ovdje se ne očekuje sad luksuz i ne znam šta, ali ovdje dobijete ovaj vazduh koji se spušta sa ovih planina, odozgo i meša se sa mirisom mora, dobijete mir, dobijete verovatno ono, sad mi nismo nikada odseli u Buljaricama, ali dobijete verovatno ono što smo mi dobili u Čanju, a to je ono potpuni mir, nekako, opet to je gužvica, ono puno dece, porodična atmosfera, ne znam, mi prosto uživamo svaki sekund u Čanju, trebao nam je taj mir, trebao nam je taj, da nema, drugačije tu kad su oko vas deca, to je graja, da uživaš u onoj igri, dečice, nestašlucima njihovima i mi svaki sekund eto uživamo i bukvalno skupljamo energiju za dalje, za što se kaže da prevaziđemo neke teže trenutke koji su nas našli. U svakom slučaju stvarno jako lepo, ne znam, nama se to dopada u smislu da uživamo u svakom sekundu. Znači Jadransko more miriše specifično i ima taj saliniti specifičan. Evo sad kada sam u vodi jedno vreme, dok okrenem sad kameru, malo ja da vas maram, evo sad kada sam u vodi već jedno par minuta, potpuno je prijatno za kupanje. Znači sad kad dođe ove vrućine, ovakva temperature vode sada može se smatrati osvežavajuće. Znači tu je negde kod 22 stepena, neke ribice. Ljudi moji, to je to što se tiče snimanja. Javit ću se naravno kasnije, a sada idem da se kupam, da bacim ovu kameru i da uživam. Da, konačno je voda odlična, super sam se okupao i smo se okupali. Kako izlazim iz vode ovo kad izlazim? Izgledam kao oni superheroji ili kao nezgrapni moraš? Pravi Dasa. Da. Moj Dasa. Da. Šta će druga žena da kaže? Ništa, idemo na ležaljke i da uživamo u pogledu na more. Evo, prelepe atmosfere na plaži Buljarice. Ovaj zvuk talasa i ovi zvuci mora su mi uvijek najlepši noći. Slušaj. Neka mi je ono, taman da se ne okupam ni jedan put, ali da samo ležim i gledam u more i u ovom okruženju prelepom, nove planine okolo, šume, a dole more i zvuke ovih talasa, to je neprocenjivo. Zaista ono lek za dušu i ono recharging baterije na maksimum.
spasi život i nije tako loše. Vi se uplašio mukice, ne boj se, lepi uživaj. Vidi lutkice. Kako je lepo, ljudi. A voda kao kristalna pista. Nevjerovatno, čini mi se Čanje ono nije ni priči Buljaricama što se tiče vode, plaže, bistroće. Nevjerovatno lepo. Trka neki svež vetrić. Ne osjeća se uopšte sparina u vazduhu. Tako da možda nas prevari što ćemo ostati duži, ali nadam se da neće izgoreti. Prosto nam žao da odemo s ove plaže Buljarice. Toliko smo se dobro proveli ovo prepodne i nauživali da je prosto nevjerovatno. A ono što je najvažnije, što se ne osjeća vrućina u vazduhu. I vazduh je svež, onako lako se diše. Nema ni neke gužve preterane na plaži. Zaista jako lepo. Dragi prijatelji, odlazimo odavde s Buljarice, sad je već 1:15 i baš je onako sunce jako. Ne želim da izgorim ili da dobijem neku sunčanicu. Što kaže, dobrano smo se okupali i nauživali. Sad se vraćamo za Čanj, ručak, odmor, a onda ćemo uveče da vidimo šta ćemo. Vjerojatno ćemo opet malo kupanje i slične stvari, šetnje naravno. Ali o tom potom, sad pravac Čanj. Dobri ljudi, dobro jutro. Koji je danas dan? To smo sve zaboravili. Četvrtak, a datum? Koji je datum? 13. jul. Jul, da. 13. jul, četvrtak je. Ovo nam je neki 6. 7. dan, potpuno smo izgubili pojam o vremenu. Toliko smo se relaksirali, ili tako? Jesmo. Kako je u Čanju? Kako je ono? Da li je onako kako... Šta smo u stvari očekivali, šta smo dobili? Pa dobro, očekivali smo. Nismo očekivali ništa, šta. Lepo je, porodično mesto. Tako je. Očekivali smo se odmorimo u stvari to. I potpuno da se relaksiramo. I to smo i dobili. Dečice na sve strane. Tako je. Porodice. Ljudi relaksirani. Jeste, opušteni svi. I domaćini i ovde, što se kaže, i mešteni. Nema mesta gde nismo naišli na samo najlepše, ono, što se kaže, osmeh i najlepše moguće iskustva. I gosti, što se kaže, koji dolaze ovde u Čanj. To jeste, evo mi smo ovde jedini par koji je bez dece, svi su sa decom. Ali deca su ono, niko nema ono da vrišti, da se neko ponaša nevaspitano, da igraju se deca. Znači, stvarno, dobili smo jedan kompletan odmor, dobili smo potpunu relaksaciju i dobili smo more, hladno more smo dobili isto. To je jedini minus, ovo sve da radiš tako je. Mada je ovih dana i toplije. Pa dobro, jeste, malo je onako, da. Malo se smačilo, nije baš onako hladno kao prvi dan. Jer sad ide i prestao je vetar i sunce non stop preko celog dana i sad to ide naravno da se smačuje. U svakom slučaju, provodimo se odlično za ono što smo hteli od Čanja, to smo njega dobili. Uveče se lagano spava. Znači, iako je sad u Beogradu, recimo, gori i ovde je jako toplo, da li ove sa planina se vazduh spusti uveče pa se lagano spava, šta god, uglavnom ne treba klima, ne treba ništa. Ono što htjela vam kažem, sad je praznik u Crnoj Gori, iako nedeljom ne radi ništa, ali i ovim danima, obzirom da je sad praznik, četvrtak, petak, subota, nedelja neće raditi ništa, meštani su se spustili na plažu, ogromne su gužve na plaži, ali kad kupujete vodu, kupite ovu vodu, pakovanje vodu, ovo je 6 litara. I 6 litara košta, sad da li evro 50 ili evro 60, ne sjećam se tačno, ali ajde kažemo evro i po je 6 litara vode. Ako ovu vodu isto kupujete u
liter i po, flašama može da vas dođe i 4 evra, 6 litera vode. Znači, obavezno u ovim 6 litera balona. Tako je. Da kažemo neku i o cenama ovdje. Kakve su cene u prodavnicama? Ili slično, ili možda nešto malo skuplje? Dobro, skuplje je voće. A da, voće je skuplje. Voće je skuplje. Jeste. Voće kupujemo ono na, ajde kažemo što se kaže, na štandovima na polju. Voće je sve 4 eura Sve 4. kilogram. 5 eura su smokve. Da. Neko mi se činilo da smo prvi dan nešto jeftinije prošli, ili ja nisam obraćao. Nismo, da, nije. Ali vidi jednu stvar, za 10 eura, tako, oni prvi put dobili smo punu ovu kesu. Ja mislim da je bilo 2,5 eura, ja sam snimio tu nešto i rekao sam i voće. Da bi sad ovih dana bilo 4,5 eura. Znači sad istu tu kesu plaćamo 16, znači šljive 4 eura, kajsi 4 eura, nektarine 4 eura, smokve su 5 i 6 eura. Smokve su 5 i 6 eura. Znači voće baš ono skupo. Jeste skupo. Koliko je paradajz? Nemam pojma. Ma sve je to nešto 3-4 eura. To je sve 3-4 eura. Tako je. Tako da eto, to je zaista skupo. Mi se hranimo što u restoranima, danas je plan da odemo čak i ovdje smo našli jedan hotel gdje je švedski sto. 7 eura je švedski sto, a 4 eura porcija za podneti. Mi ćemo ući baš da vidimo kakav je taj švedski sto, šta ima za klopu, 7 eura, tako da je to potpuno okej. Da. Doručak obično, evo, ovom kući, što se kaže, dža pašteta, dža salama, dža jogurt, dža sir, paradajz, potpuno okej, potpuno smo opušteni i relaksirani, kao da smo kući. Da, za večer odemo u neki restoran, juče smo otišli, šta smo, bilo izuzetno čudesa od mesa. Pohovana, ne, ovo je pohovano belo meso. Koliko je bio cek? Pohovano belo meso, 150 grama, batak 150 grama pileći sa pomfritom, salatom i dodatnim pomfritom izašao 16 evra. Znači on, što se kaže, obzirom da je turističko mjesto i sve. I šopska, da je salata, rekao si. Tako da, eto, idemo nekad na kuvano jelo gdje su porcije, ono, znači porcije su 7 eura, onaj dnevni meni. Da, meni suprug izađe 14 evra, znači potpuno okej. Suma sumarum, sve ono što smo htjeli da dobijemo od čanja, mir, potpunu relaksaciju, bez ikakvih lumperajki, što kaže i... Opušteno sve, svi su ljudi opušteni, svi nasilni, svi veseli. Sve top. Čak i na delovima plaže da je gužva, onako što se kaže peškir do peškira. Nekad uzmemo ležaljku, nekad prostorimo peškir. Sve bez ikakve nervoze, bez ikakvog, potpuno ono jedna nevaka. Da, i ovako se čuju dečica, njihovi glasi. Baš je lepo, da. Eto, to je to. Ajmo na klopu. Da. Ljudi, danas je četvrtak i dobre vesti ovdje iz Čanja. Konačno je voda topla, kupali smo se večeras. Ono da smo ušli u vodu bez ikakve pripreme, bez ičega, malo se pljusnuli samo i odmah skočili u more. Dakle, more je savršeno, hvala Bogu, izgleda se okrenula sad voda u onom smeru koji nama odgovara, to jest da bude topla voda. Evo, dragi prijatelji, evo nas ovdje u jednom baru. Došli smo ovdje na girice, prošli put su nam se sviđale girice, pa smo došli opet na girice. Evo, hvala car. Važi, samo ti laganice. Evo, negazirana voda, 1,5 euro, gazirana voda, 1,5 euro, gazirana 0,75, 3 eura, Coca-Cola, Fanta, 2,5, negazirani sok 2,5. Eto, to su cene neke. Priganice 5 eura, omlet sa kulenom 4,5, omlet sa sirom 3,5. Svašta nešto tu sad ima, topla predjela, pileća čorba 3 eura, teleća čorba 3 eura. Evo girice 5, pomfrit porcija 2,5 eura, lignje 13, gamburi 17, pice 33 cm 6 eura, 60 cm
16 eura. Pričamo o kapričiozi. I tu se sad to sve kreće 15-16, ove od 60. Salate vitaminske, kupus od 2,5, 3,5. Svašta tu sad ima. Špagete bolognese 6,5 eura. Frutti di mare 9 eura. Palačinke sa kulenom 5 eura. Sa njeguškom pršutom 5 eura. Gdje su ona kuvana jela? Palačinka 3 eura. Palačinke sa nutelom 4 eura. Eto. Obrok salate su 10 eura. Evo, pasli sa kubasicom 4,5 eura. Leskovačka mučkilica, mi smo jeli, fantastično, 4,5 eura. Musaka 4,5 eura. Znači sva ta kuvana jela, ćufte, punjene paprike 4,5 eura. Sve smo probali i sve je super. Karađorđeva šnicla 10 eura, bečka šnicla 9 eura, to nismo jeli. Ljumići gulaš 7 eura, svinjski gulaš 6 eura. Eto, to je to ovdje sa pogledom na plažu, tamo preko ulice. Lagano. Sve je opušteno i to je ono što nas najviše oduševljava ovdje u Vračanju uopšte. Znači sve je opušteno. Ovako izgleda ovo što smo naručili. Dakle, 2 porcije girica i vitaminska salata sa lepinicom. Pizza. Eto ljudi, podetinio sam komplet. Ali ovo je još bilo dobro. To je to, nažalost, u sladoledu neću uživati ja. Ja sam pretrpeo ovu torturu, a supruga će... Tako je. Htjela je supruga da ode da kupi, ali kaže neću da prave cirkus od mene. Ja sam pristao na sve to i idemo dalje, uživamo ovdje u Čanju. Atmosfera u ovom hotelčiću gdje smo smešteni ili zgradi sa apartmanima, kako god. Na terasama se suše peškiri, kupaći i sve se sprema za sutrašnji novi dan na plaži. Dragi prijatelji, ovdje u hotelu Adria ima znači, ručak i večera, švedski sto i mi sad idemo na večeru, ona je od pola 7 do pola 9, 7 eura je usluga i 4 eura za ponet. Ko neće da ruča unutra, da porcija. U svakom slučaju idemo šta se dešava.
recepcija i tu se plaće. I onda je restoran unutra. Evo, dragi prijatelji, ovo se očekuje u restoranu Adria. Znači 14 € je za nas dvoje, za odrasle. I eto. Možete se poslužiti ovdje sa ovim što je na raspolaganju. Svaki put i nešto drugo. Sad, večeras i ovo. Idemo da uzmemo nešto i onda se javljamo kasnije. Dragi prijatelji, evo što smo uzeli, znači meso puno čorbu, uzeo sam barenu šargarepu, pomfrit i 2 bečke šnicle, uzeli sam salatu, tu je isto uzela slično supruga, ima mama i voće, tu je lubenica danas i dinja, to smo uzeli, u principu možete uzmeti koliko hoćete. I mislim da je ovo najbolja moguća varijanta za 14 € kada ste ovdje u Čačku. Sve je bilo savršeno ukusno. Ovo je 10, dinje i lubenica. Ovdje su neke sad cene, ne znam koliko možete vidjeti, ali recimo domaća kafa je 1 €. Gazirani sokovi, znači ono šveps, kokiška i te stvari, 0,33 € 80. Pivo, limenka, kola litre, 2 €. Vodka, 0,3, 2 €. Znači, zaista super povoljno i još treba napomenuti da deca do 2 godine ne plaćaju jel? Znači, svaka preporuka. Ljudi, uzeo sam još jedan kolač na izlazu. Znači, ovo je vrhunski. Ubedljivo najkvalitetnija klopa ovdje u Čanju, što možete naći za 7 € Dakle, meso je bilo vrhunsko, bilo je dole i ribe i vidjeli ste, ja sam to na brzinu prošao. I onaj rolat mesni sa jajima i svašta nešto. Čorba je fantastična, sve što smo uzeli je odlično. Znači ja i supruga smo za 14 € ručali bogovski. To ne možete ni u jednom ovdje kafiću, restoranu ili već kako se zove ova mesta brze hrane. U svakom slučaju, svaka preporuka Adria, znači klopa na bazi švedskog stola. Koliko je ručak? 6 €? Da. E sad, ako ćete da vam spakuju da ponesete, onda je 4 € čak taj ručak. Verovatno onda ide jedna, samo recimo bečka. Ja sam pojela 2 recimo. Čak i kad je moja supruga pojela 2, koja nešto slabo jede meso, toliko je bilo lepo ispakovana i sve, da je to bilo vrhunski. Eto, to je to. Dakle, svaka preporuka Adria, klopa na bazi švedskog stola, ručak, večera. Dragi prijatelji, ovo je naš 10. dan ovdje u Čanju. Ovo je zgrada ili ti hotelčići ili apartmani gdje smo bili smešteni i ovdje smo išli 10 dana dole ka moru. More je jako blizu, kao što sam već snimio. Jako je toplo ovih dana u Čanju i mi smo izlazili ujutro oko 8:15 dole na plažu, bili do nekih 11:30 i onda povlačenje u sobu. Neki ljudi dolaze bukvalno u 12 kad se mi povlačimo, ali to je sad neka druga priča. Nama apsolutno ne prije, bukvalno sunce počinje da peče. Šta reći, onaj ko bude dolazio, znači sad je 16. jul, ko bude dolazio ovih dana i narednih dana ovdje na more u Čanj, ali koliko čujem tako je i u ostalim delovima ovdje na Barskoj i Budvanskoj rivijeri. More je prilično toplo, dakle daleko od toga da je hladno, može se reći da je jako prijatno, tu je negdje oko 24 stepena, 25,
za kupanje i zaista je uživanski. Eto, evo sad izlazim ovdje na što si rekao, glavnu ulicu, da je pređemo i idemo tamo. Nismo u Čanju uzimali ležati. Uvijek smo našli prostor za peškir, obzirom da se povlačimo već u 11:30 u sobu. Imali smo dosta komfora, pogotovo kada se dođe popodne. Mi popodne smo izlazili oko 5:30 na plažu, već je bilo dovoljno mjesta da se čovjek smesti. Eto, vidite sad otprilike i vremenski koliko nam treba, idemo relativno lagano do plaže. Evo, ovdje Sunset Beach, ovo su cene. Znači prva 3 reda 15 €, ostali 10 € za leženje. Jako prijetan bar ovdje na plaži. Ovdje ćemo doći večeras da popijemo sokić s pogledom dole na plažu. Mi tu nismo mnogo nešto boravili, ali evo šta se događa sad na plaži kad dolazimo. Sad je oko 8:20. Evo na ovom slobodnom delu plaže ima već sasvim dovoljno prostora da se postavi svoj peškir. I bukvalno nam je izuzetno lepo i prijetno. Evo. Tuševi inače rade, vode ima. Da, u smještu smo uvijek imali vodu. Eto. Evo, ovo mi je sada, nisam htio da sečem ovaj kadar. Evo, bukvalno koliko vam treba do plaže od apartmana. Apartman je zaista odličan. Toliko smo zadovoljni da ćemo se vratiti ovdje u Čanj. Ovo je taj apartman, na ravnom je, nema uzbrdo, nizbrdo. Bukvalno je blizu svega. Evo pogledajte, inače nedelje je danas iznenađujuće puno prostora. Sad postavljeni suncobrane i idemo u vodu. Izuzetno prijetno. Napišite mi dole u komentarima kada vi izlazite na plažu, da li ostajete ceo dan, da li idete dvokratno, ono prepodne i popodne, da li izbegavate one najvruće, najtoplije, jel tako, delove dana, kada i lekari preporučuju da se skloni sa sunca. Kako provodite dan na plaži? I suma sumarum, kraljice, zapovedniče, komandante, parade. Kako smo se proveli? Fantastično. Bilo nam je prelepo. Mislim i danas, današnji dan će da bude isto prelepo. Naravno. Odmorili smo se. Tako je. Nauživali. Da li nam je Čanj pružio sve ono što smo očekivali i tražili? Jeste. Jeste. Fantastično je jedno. Kakva atmosfera? Da, porodična atmosfera. Da. Ima i mlađih ljudi. Okupljaju se u ovim kafićima. Noću idu na muziku. I kakve su cene ovdje u Čanju? Kakav je utisak? Mislim da je voće skupo. Voće je da, preskupo, stvarno. Ispod 4 eura nema ništa. To je baš skupo. 5 i 6 eura su smokve. Jeste, lepe su, ali stvarno su preskupe. Mislim sad da li su smokve preskupe, ne znam, ne kupujemo ih nešto u Beogradu, ali ono sveže, znači ne sušene. Da. Ali voće
Skupa. Skup. Cene ono u čudesa od mesa, u restorančićima ovim, u sve okej. Pa ja mislim da je korektno. Pa da. Da. Možda jeftinije nego na Zlatiboru recimo. Ili Jeste, da. više plaćamo tu klopu na Adi Ciganliji recimo, na Jeste, primjer. da. U najmanju ruku isto, ali skuplje ne. I da, onaj Adria što ste vidjeli, Da, u to je hotelu. 7 evrića, stvarno uvijek 3-4 vrste 5 jela, salate, ima kolač na kraju, voće, to vam je Da. ubedljivo najbolja kombinacija. Jeste, i meni se i najviše i dopalo. Tako je. Da. Plaža kao plaža je, ko je bio već zna, Jeste. ako nije, izuzetno prijatna, znači dole onako šljunak, jel tako? Da. Bez I problema se ulazi, izlazi iz vode. lepa je plaža. Da. Pa Čanj pruža odmor, ono, stvarno, ko voli uveče malo tu muzikicu, vamo tamo ima ova 2 beach bara koji su stvarno korektna, lepo je. Yes. Zaista, mi smo tu sad nešto dolazili i snimali zato što non stop ide muzika, pa zbog, jel tako, autorizacije čuvena i tako dalje. Lepo je šetalište. Pa da, ono šetalište je dugačko, znači ne idete kroz Knez Mihajlovu, što se kaže, ili kroz Budvu, ali ima recimo jedno kilometar i po Da. u jednom smeru, u drugom napravite 2-3 kruga, ono baš se isplivaš i išutaš se ljudski. Zaista ono, Da. nama je to u stvari trebalo. Jeste, lepo je, fino. Lepo mestašce. Imate i kukuruz i pljeskavice i palačinke i prodavnice i sladoled. Oni turski sladoled je fantastičan. Da. Turski sladoled je 2 eura, to nisam rekao, ali zaista odličan. Jeste, Ljudi lepo, ga- baš je lepo. Ekstra. To je neka priča. Idemo se još malo se kupamo. Ljudi moji, obožavam ovako kad smo na Jadranu, jer Jadran ima tu specifičnu, taj specifičan miris, salinitet i jednostavno penuša kad ovako, i ovo što bi se reklo, napravim džakuzi u moru. I sad ovi mehurići koji se rasplinju gore na površini, bukvalno osjetiš miris mora, ovih čestica. Znači ovo je fantastično. A kako lepo miriše more. Kako ove godine more. Fantastično. Fantastično. Odlično. Kao i uvek. Kao i uvek. Jeste. Jadran je stvarno jedino što zna da bude hladan, neverovatno. Znači, može da se dogodi da dođete u full sezoni, ono u sred leta i da bude voda ledena kao led. To se nama desilo prošle godine u Petrovcu. 1. avgusta. 1. avgusta ledena kao, ja ne znam, Kao zamrzivaču. kao nešto Sanka led. nevjerovatno, kao i zamrzivačem, bukvalno tako. Pred sleđavanje. Pa ulaziš u vodu i cvokućeš. Ledeno doba. Pa da, posle 2 minuta da drhtiš. Ma neverovatno nešto. Da. Ali sad je prijatno. Sad je odlično. Ljudi, najveći problem kad se izađe iz vode je doći do svog peškira. Sad i nije gužva, ali kada je gužva, bukvalno moraš da rešavaš kao lavirint, a pesak treba.
ili ovi šljunak, kako god. Znači, bukvalno je kao na plotini. Dragi prijatelji, to je to. Po samim koliko je sati, 5 do 6 je i vreme je da se krene za Beograd. Naših 10 dana ovdje u Čanju je potrošeno. Proveli smo prelepih 10 dana, sve je super. Ko sad dolazi da zna, tolika je vlaga da se jedva diše ovdje na moru u Čanju. Prvi put smo noćas morali da spavamo i pod klimom, eto toliko je bilo sparno. I toplo, ali pre svega sparno. Ok, to je to. Šta da kažemo, vidimo se u nekom novom vlogu, a sad, ćao, nema više.